Ovo ne zna pisat, ovo ne zna čitat. A tako talente, ito taj. Ajmo prođe! Chill! Ajmo prođe! Znači, ja se, jel ti pišaš hieroglife ili šta budete čitava sva? Radiš na institutu u Kopane Gorda. Ja drugo osobite se posravio, da pišaš. Uglavnom, da ne bih. Judges, 3, 2, 1. Thomas, respekt. Yeah. Činimo petnika. I'm gonna go.
little box. Judges, 3, 2, 1.